Zdravo, moje ime je Nina. Donedavno sam bila toliko naivna da su to iskoristili moji školski drugovi. Kako to već bivo u školi sam se dobro snašla dok su moji školski drugovi vodili životni stil koji je bio daleko od zdravog. Puno su pili, zabavljali se noću, neki su čak uzimali i drogu, uključujući dečake i devojčice. Niko nije bio zainteresovan za učenje. Naravno, pohađali su školu sigurno ne uvek, ali često. Imali su visoke ocjene i dobro su prolazili na testovima, ali da li su to uradili sami? Realnost je da sam pomagala svim školskim drugarima da rade domaće zadatke. Pomagala sam svima. Možete li to zamisliti? Bilo nas je 18 i napisala sam domaće zadatke skoro svima, osim trojici dečaka. Sve vreme su bežali iz škole. Ne znam kako još uvijek nisu ni proterani iz škole. Morala sam se upuštati u njihove nestašluke obzirom da uopće nisam imala prijatelje. Verovala sam da će način na koji se ponašam pomoći da se sprijateljim sa svima njima. Ne samo da sam im pisala domaće zadatke, već sam mogla da pomognem većini njih da urade zadatke na testovima. Brzo sam radila i svoje zadatke, a ostatak vremena potrošila sam za pomoć drugima. Za svu pomoć koju sam im pružila trebali smo postati najbolji prijatelji, ali nažalost nisu me pozvali da odem sa njim u bioskop. Na kraju sam došla do zaključka da su me iskoristili. Najbolja odluka za mene bila je da počnem svima govoriti ne. Zažalila sam vrlo brzo. Moj prvi ne izazvao je talas agresije mojih školskih drugara. O Bože, ovo je samo domaći zadatak i gledali su me negativno samo zbog njega. Nisam to mogla podneti i otrčala sam kući. Zaključala sam se u svojoj sobi i nisam odgovarala na zahteve roditelja. Tu sam ostala celo veče. Kasnije je moj otac došao u moju sobu i izvukao iz mene sve što se dogodilo. Ispričala sam ovu priču svom ocu i gledala kako se njegov izraz lica menja iz tuge u bes. Skočio je na noge, bez da čuje kraj moje priče i otišao je negde. Naravno, njegov pravac je bio prilično jasan. Krenuo je u školu, na posljednjem času. Vratio se uveče i rekao da će sada sve biti u redu. Sljedećeg dana sam otišla u školu, ali od drugara iz razreda nisam primetila nikakvu agresiju. Svi su me dobro pozdravili, čak su mi se izvinili. Niko nije hteo da radim domaći za njega ili nju. Iako je sve to bilo u redu, osjećala sam da je sve lažno. Nakon nekog vremena sprijateljila sam se sa momcima iz drugog razreda. Kod njih sve funkcioniše drugačije i oni su više prijateljski raspoloženi. Moji drugovi su za mene ostali samo vršnjaci sa kojima idem u školu i ništa drugo.